Zdravo, tačno, ovo se stvarno događa se 12. emisija Max Fit Pro. Zašto je značajna 12. emisija? Značajna je po tome što će vaš voditelj, domaćin, to jeste ja, proleteti u 12. emisiji, znači dići ću se tamo negde u vazduh. Poleteću zahvaljujući mom prijatelju i današnjem gostu, oni koji su gledali prošlu emisiju, sećaju se o kome se radi, to je gospodin Bane Miković. Bane, zdravo, dobrodošao još jedan put. Evo nas u studiju, mogu ja da sednem ovde malo? Samo izvolite. Tako je. Bane, prošli put smo pričali, da podsjetimo se samo za one koji nas nisu gledali, eventualno koji se prvi put sada uključuju, o zmajevima leta i o amaterizmu filmskom. Govorili smo o tome kako si ti počeo da se baviš filmskim amaterizmom, fotografijom, filmom i onda smo nastavili o zmajevima. Šta su to zmajevi u stvari? O motornim zmajevima, praktično letlicama, lakim letilicama za prevoz putnika, neke robe za turizam, avanture, razonodu i sport. A kakve robe? Šta se to prenosi zmajem? Pa neko čak može i neku robu da prenese ako mu za to zmaj bude potreban. Znači, umjesto putnika nazad može da stavi teret od 80 do 100 kila i da ga prebaci sa mesta na mesto. A inače, nikada o tome nisam razmišljao, sad si mi potpuno dao ideju. Zašto sve zmaj služi? Mi smo pričali o tome da možda služi za snimanje, recimo, i da postoje posebni zmaj. Recimo, za snimanje je izuzetno zgodan. Zmaj se koristi u nekim delovima sveta, čak i za brzo prenošenje povređenih. Znači, sa strane je montiran ležaj, pa se tu može smesti taj povređen i da se brzo prebaci s mesta na mesto ako nema nekih drugih letilica ili prevoznih sredstava adekvatnih za tu vrstu namene. Govorili smo i o tome, čini mi se u prošloj emisiji, da se može postati, ako se završi škola, pilot motornog zmaja. Može se veoma lako postati pilot motornog zmaja, normalno sa završetkom škole za pilote motornih zmajeva, konkretno ove naše u Pazovi. Malo teorije, da tamo ima... Malo teorije, 30 sati, 10 sati letinja i čovjek je spreman da dobije dozvolu normalno po položiti. A šta posle ako nema svoj zmaj? Kako onda? Mora da kupi zmaje? Pa ono će se u početku malo šlepovati kod nas koji imamo zmajeve, pa će kasnije kupiti svoga i... Ako baš bude ovako zmaj. Da, ako bude zainteresovan. Ja ti moram da ti priznam, bio sam izuzetno zainteresovan za zmajeve i morao sam prvo celu stvar da probam. Dakle, moram da kažem gledalcima, stvarno sam probao. I mislim da je najbolje da mi sada odmah pođemo, to vidite kako sam ja to radio, pa da onda mogu ovako kao iskusan, jel da letaš pored tebe koji si pravi profesionalac i nastavnik letenja zmajem, da damo nekakve ovako konkretnija mišljenja o letenju. Predlažem da pogledamo odmah kako je to izgledalo u Pazovi kad smo bili naša ekipa u poseti kod vas u vašem klubu Pegas. Da vidimo? Da vidimo. Ovo je društvo kod vas tamo na aerodromu. Ovo je naše letelište u Golubincima. Ovo je prepuno zmajeva, lepih letelica i dosta zainteresovanih budućih pilota motornih zmajeva. Znači, tu su razni roštilje okolo, cesta za osvežavanje. Znači, ima i oni koji ne samo da lete, nego i posmatraju i uživaju u ovom predivnom ambijentu. Evo ga, Mirko Potna snimatelj. Ode zmaj u sunce. Moramo da probamo ove kacige sigurnosne, da? Sigurno. Aha, to ide ovako. Opa, evo je. Da? Ovo? Ovo je već tvoj prvi let. Da. Priprema za prvi let. Za nogu na strane. Uključimo interpol ovdje. Kako se nazad? Imamo malo treme. Udobno. Pa ne smem da vam kažem sada, ali odavde se to ne vidi. Ne vidi se, da, to je ovako. Je li dovoljno kao je priveze? Ovo mi malo vidimo tu, da li? Interfon? Interfon, ne znam što... Evo sad ćemo samo uzmete kabel. Spremeš da pratimo što napraviš prve kadrove iz motornog zmaja. Da bi gledali nešto vidite. Prvo moje snimanje iz vazduha. Evo, ovo je jedna mala digitalna kamera koja pravi digitalni zapis. To je Sonyjeva 1000 kamera, postoji veća Sonyjeva 9000 kamera kojom sada radimo. To je bilo prošle godine, ali ovi snimci rađeni. I vrlo je praktična ova mala kamera za rad iz visine. Vidjet će naravno gledalci i ono šta sam ja snimio pored. Evo startujemo ovdje zmaja. Odnosno motorna zmaja, to je četvoroka lisa. Evo ja sam već stručnjak malo ovako komentarišem. Ne treba niko drugi piće za nas sad zastupaš. Četvoroka lisa je dobra ili se vrti sporo i ne pravi veliku buku. To je nova generacija lisa koja ide zajedno sa reduktorom. Znači, ti se reduktori vrte u nekom odnosu motora 1:4
prave buku i jako su dobri. Vidiš, ovdje nije htio da upali odmah motor, jako ima neke duple varijante. Pa duple varijante, dugo je stojao. Vjerojatno dugo stojao, to je bio početak sezona, ne znam kako to snimali. Evo, ovo je upalio je na kraju, evo tu smo, ja se čvrsto držim. To je najvažnije da... Pored svega što sam vezan, kamera je uključena i vidjet ćemo kako to izgleda. Evo, krećemo na uzletište. Ovdje je travnati teren, je li tako? Da, na letilištima je uglavnom trava koja se šiša semena na vreme. Krtice kontrolišemo redovno. Da, evo ga, jedan što je jako važno, evo tu si ti već gore u vazduhu. Ne, evo tu se, ovdje ćemo vidjeti, evo ga tu, upravo se pripremamo za poletanje, došli smo tamo na početak staze, moramo, uvijek se poleće uz vetar, je li tako? Tako je, uz vetar. Evo ga, ovo su snimci, znači kako sam poletao. Da, to si ti već izmontirao. Da, malo materijal da vidimo kako. Evo kreće, odmah smo u prvi let, Zmaj naglo poleće. Zmaj penje od 3 do 6 metara u sekundi, izuzetno brzo to ide. Brzo, dosta brže nego avion. Evo ga, sad je ovo, koja je ovo visina? Ovo je visina oko 300 metara. To je otprilike lepa visina za gledanje okoline. Evo jedan divan snimak jednog zmaja koji je ispod, kojeg sam uspio da snimim. I 3 zmaja paralelno lete, to su zmajevi... Ovo su naši drugari iz Batajnice. Iz Batajnice, da, vojni zmajevi. Iz aerokluba Delta, da, oni vole da voze kao što rade sa pravim avionima, uglavnom imaju neke formacije. Ovo su... Ovo su, ja mislim, golubinci, tako je. To nam je prvo mesto koje vidimo kada polećemo sve te naše livade. Golubinačka crkva je uvek... Da, nekakva... Vidljiva, da, ovako. Orijentir. Orijentir, da, naš. Evo. Ovo čini mi se tvoja ruka, da, koja se vidi, ti ovdje upravljaš ovim trijanglom. Da, to je letnje vreme. Znači, na Zmaju nije hladno, Zmaj ide sporo, ide brzinom 60-70 km. Evo, vidi se paralelno kako ide jedan automobil paralelno sa Zmajem. Evo, znači, otprilike negdje ista brzina, evo, vidi se i točak Zmaja dole i automobili u Golubincima. Znači, eto, jako zgodno mesto. Sa strane... Pa neko poljoprivredno dobro, tu odmah pored samoga tog našeg letilišta. Eto, recimo, ti si prvi put ovdje leteo i napravio lepe kadrove, znači da može iz Zmaja da se izuzetno lepo snima. Da. Evo, ovo je sada, čini mi se, sletanje, evo ga. Na sletanje. To je ono što si rekao, to je najkritičniji trenutak praktično u letu. Da, to se treba brati pažnje na vetar, na pravac, na poniranje. Svi elementi su zastupljeni. Da bi bezbedno sletanje bilo. Evo, vidite, to je sad izgleda ovako brzo kad čovjek priđe, ali to, kad je majstor u pitanju, da, svetlje. Evo, pogledat ćemo još nekoliko elementa, evo, pored ovog leta, mog prvog i nekih drugih kolega. Evo, ovo je sada snimak samog sletanja s druge strane, evo, kolege koje su nas slikale, da? Evo, neko je tu, malo se i uplašio, evo, jedno sletanje, ovo je naša koleginica bila. Mogu da vam kažem da stvar nije tako opasna i strašna. Evo, ja sam dozvolio, imam sinu Luki, da i on to proba. Dakle, evo i mlada generacija. Bio je presrećen kada je sletao, rekao da će postati pilot i tebi je stavio obavezu da spremaš pare za Zmaja. Kako se ja sećam. To je bilo prošle godine, mora da se skupio bar pola para. Možemo da čujemo i tebe šta si pričao malo. Imao sam neke svoje večeri tamo, u onom klubu starom, i oparano crno, pre 100 godina. Pričaš sa svojim danima u Novom Sadu nekad? Na drugu stranu, sad mi je to hobi. I Luka se priprema tamo za poletanje. Znači, ovo je ovako u krupnom planu. U krupnom planu. Dobro. Kakvim sin? Ne bude Zmaja roći? Neki detalj ovoga. Stvari stoje. Mogu da se pali. Zmaj se pali ručno, ali tako? Zmaj se pali poteznicom. Poteznicom koja je smeštena iznad glave ili napred. Veoma lako, to su cvajtaci sa velikom kompresijom, tako da se lako i brzo pale. Da, evo ga upalio. Evo, upalio se iz cuga. Iz cuga, da, ono je već zagrejana mašina. To su dobri motori, najviše korišćeni u svetu. Ovih ultralakih letovica. Evo još jedan prvi let jednog dečaka. Evo, poleće i odlazi u svoj prvi istorijski let. Koji se uglavnom beleži. Da, beleži, to zapamće. Evo, to su ti trenuci koje je naša kamera zabeležila ovako za zemlju.
To je naročito lepo kad se vide ovi oblaci u pozadini. Da, onda je i kadar potpuno. Ja se nadam da ćemo sa prvim lepim vremenom da vas obojicu tamo vidimo ponovo. Da, obavezno. A ovo je stvarno divno. Pogledaj. Evo kako čovjek da se ne zaljubi ovo letanje. Evo i sletanje. Vas dvojica slećete. Fino sletanje bilo. Kako je bilo, majte? Bez komentara je. Znači, vidjet ćemo to još na ovoj livadi. Normalno. Tako? Ludilo je počelo, jel? A posle ovog leta još nekoliko leta bilo to. Biće, da, on je tog dana, moram da priznam, bio jedno 2-3 puta. I više, ja mislim čak i više. S tobom, pa je onda išao još sa Miroslavom, pa sa vojnim pilotima i tako. Iskoristio je baš do kraja taj lepi dan da nekoliko puta se podigne gore, čak letao u jednoj od ovih formacija i tu je krenula velika ljubav prema letanju. Vjerojatno je to tako kod mladih ljudi. Sigurno. To je svakako jedna ovako interesantna stvar i svi će to i ja, a naravno i moj sin ćemo vjerojatno pamtiti taj dan, tu posetu i ostale kolege, vjerojatno iz ekipe koji su se odlučili da se popnu gore i da se dignu na nekoliko. Bila je velika ekipa, boga mi. Da, bilo nas je dosta i boga mi svi su bili izuzetno zadovoljni, to smo danima pričali posle o toj poseti vašem aerodromu. Reci mi samo, molim te još nešto, ovdje si nam donao neku opremu, imamo tu. Šta je potrebno i neophodno za letenje neke lične opreme i tako, pored Zmaja? Da vidi, pored Zmaja je potrebno obavezno i kaciga. Bi se letilo bezbedno. Dobro. U toj kacigi su često puta smeštene slušalice ako bi se neka veza održavala. Recimo da mogu te pričam... Da možemo da razgovaramo dok letimo preko internetske veze i tako da se dogovaramo da bi eventualno se vratili, nešto ponovo i tako dalje. Kombinezoni klasični se koriste da bi se čovjek obuka kad bi bio kompaktan, da mu ne viri nešto, neki gajtan, da ne iziđe od nekud i tako. Znači jedan kombinezon... Moramo reći da je gore kad se čovjek popne na veće visine i hladno. Pa gore jeste, gore. Mi se nismo penjeli ovim prilikama kad ste vi bili višće gore od 500-600 metara, inače gore je hladno, baš hladno. Mogu da zamislim kako je bilo onima koji su se penjali na neke veće visine, 7-8 hiljada metara, njima je bilo baš... Ja znam u avionu kad stjuardesa kad letimo nekada 8-9 hiljada metara i onda stjuardesa kaže spoljna temperatura je minus 55 stepeni Celzijusa. Tako da verovatno je na tih nekada to nekde minus 20-30 gore stepeni tamo gdje se popnu, dokle Zmaj može da se popne. I pogotovo još kad se krećete, to mora da je veoma, veoma hladno. Pa jeste, zato mi izbegavamo da letimo ovdje na ovim terenima zime Zmajeve. Zbog ušiju, da? Zbog ušiju, da. Dobro. Rekli smo, pomenuli smo tamo jednu tihu Elisu, rekao si nešto se to neki reduktor postoji. Da, ona Elisa koju smo vidjeli malo pre je plastična slovenačka Elisa, izuzetno moderna Elisa, dosta i košta, uz nju ide i specijalan reduktor, a ovo ovdje što sam ja doneo, i donosim je namjer da je pokažem, to je jedna naša domaća Elisa. Jednostavno je, jako je zgodna i jeftina i pravi jedan naš dragi drugar. Što piše na njoj? Tornado ovdje? Tornado, da vam. To je čovjek dao ime tako svojoj firmici koja je nezvanična. Pravi veoma uspješne Elise već neki 5-6 godina u slobodno vreme. Druga nam je inače stomatolog, a ovo u slobodno vreme ovako deljka polako lepi i nas nabdeva. Tako da evo ovo vreme embarga smo svo vreme leteli, nismo imali problema nikada. Čovjek zubar, znači leči zube ljudima doktor? Leči zube popodne, prije podne je u radionici, lepi ovaj Elisa iz 4 sloja, on to lepi, obrađuje, doteruje. Tako da mi uvijek u svako doba možemo da odemo i da je kupimo. To izgleda fantastično, Elisa. Ja sam mislio da je to neki industrijski proizvod, da je to... Izuzetno se dobro pokazalo, ima nekoliko tipova tih Elisa. Prilagodio je tim našim motorima. Veoma je bitno da Elisa bude prilagođena na odgovarajućem motoru, to je sletilici. Znači korak, tako dužina, napadni uvo i ostale stvari. Veoma studiozno dečko radi i nije loše spomenuti ga kome bude trebalo da ode do Bajše. Kome treba Elisa? Kome treba da se javi Leluji Aleksandru, izići u susret, pa čak i ako je neki novi tip Elise, on će staviti, skopirati novu prema njoj i dobit će Elisu. Bez odlaska u inostranstvo i plaćanja neki gomil 1000 maraka. Prosto neverovatno da postoji čovjek koji kod nas to pravi. Nisam verovao. Dobro, ako se bavite zmajarstvom, ako imate neki mali avion ili recimo ili Zmaje... Sa Elisama nemate problema. Sa Elisama kod nas nemate problema, ima čovjek koji to zna da napravi.
Dobro, lepo. Znači, vidjeli smo ovdje, imamo ovu kacigu, imamo odeoce. Ima tu i neke druge dodatne opreme koje je uglavnom montirana na Zmaju, kao što je Miroslav rekao u jednoj od Tamo naših smo vidjeli onaj emisija. interesantan jedan brzinometar, tako? Da, ima tu brzinometar, ima tu neki variometar, ima tu i drugih instrumenta koji su uglavnom montirani na letilici, da ne bi nam omogućili pravo stanje stvari motora, ne znam, temperature, brzine kretanja, brzine penjenja, brzine spuštanja i tako. Sad mi reci, ako imaš svu tu opremu, prošao si školu i sad treba da uživaš u letu, je li tako? Imaš zmaj, kupio si zmaja. I kako naučiš sad neke one fine cake da to lepo letiš, da dalje da uradiš još nešto što ne rade đaci, recimo, da budeš malo napredniji letač? Sa vremenom čovjek nešto novo pokušava da napravi, nešto što do tad nije. Pa iz dana u dan, iz godine u godinu, to svoje letenje doteruje pomalo. E sad, ako ne uspeš, onda padneš, je li tako? Ako ne uspeš, onda ne smeš da padneš. Kaže, ne smeš, kaže, ovo ne može da se napravi. Nema padanja. Nema padanja. Ne, ako ne uspeš, to se radi uglavnom prvo na većim visinama. Pa ako ne uspeš, ti malo odeš na jednu stranu ili na drugu, pa se vratiš, pa... Znači, svo to vežbanje se odvija gore, pa onda kada si ustanovio da si dobar, onda se spustiš malo niže i onda to se možeš da uradiš i dole, normalno. I da pokažeš nekom, da se tome divi ili da uživa u tom nekom letenju. Je predstavno da mi malo pogledamo to šta si ti radio i kako ti to letiš kad si sam, onako. Jer malo je teže da kad imaš još nekoga na zmaju, da prvo si odgovoran za još Pa onda neku i teži zmaj, da bome imaš veću odgovornost. A i zmaj je sam po sebi teži, pa je to vjerojatno teže malo pomagati. Da, sigurno kako da ne, normalno. Jer ti to najviše na rukama nekako držiš svu tu težinu. A zmaj se leti rukama, se praktično promenom težišta tela. I sve je u rukama. Znači treba biti jak u rukama ovako. Treba biti jak. Ne treba biti jak, da. Dobro, znači imate devojaka koje... Imamo iz dana u dan, iz godine u godinu sve više zmajerki. Žena koje se javljaju u naše redove i koje uspješno i redovno završavaju ove naše škole i kandiduju se i sad će ove godine već na takmičenjima biti zmajerki. Odlično, tu postoje dve kategorije, muški i ženski zmajarstvo ili to svi zajedno? Ne, iste kategorije su, da. Dobro, ja predstavljam sada da pogledamo jedan tvoj let, kako ti to letiš, tvojim zmajem, kad si ovako na aerodromu u Staroj Pazovi, pa da vidimo da ti nam malo i prokomentarišeš šta si to radio i kako si to letao, evo tu šta treba za neki eventualne elemente. Ne znam da li se i ti sećaš ovog leta. Bilo je prošle godine. Pre dosta vremena, kad smo ovo snimili, ali evo, sad ćeš vidjeti pa možemo malo prokomentarišeš. Ovo si ti. Svaki leta zmaj, motorno zmaj treba da se ugreje do određene temperature kao i normalno svaki motor pod kola, tako to je radi. Znači kad postavljam svoju neku radnu temperaturu koja je neki 170 stepeni, on kreće bezbedno let i već ono što je po zadatku dogovoreno. I ovo sad što gledamo, to je sa našeg letilišta u Staroj Pazovi. Lubinica. Imamo lep dan. Ne baš idealno, ali sasvim solidno vreme za ovakvu vrstu letenja. Zmaj može da uđe u zaokret. Normalno, opterećenja mu se povećavaju. Čak znaju da u zaokretima dostignu i do 5,5 G, što je veliko opterećenje za jednog zmaja. Da. Ali to ne može svako izdržati. Pa to ne može svako, sve bi bilo da bude u trenaži, da bude izuzetno u trenaži. Ovo je postavljaju se glava dole publike. To je bilo dosta ljudi koji su došli to da vide. Koliko ovaj zmaj tvoj može najsporije da leti, ako se polako kreće? Pa ovaj moj može oko 50 km. To je ako neka najmanja brzina, krilo od 15 kvadrata i ono ne dozvoljava manje brzine od 50 km. Znači ide od 50 do 120 km. Evo vidiš, ovdje se malte ne okrećeš na leđa. Znači je ono zaokretu. Da. Motor je inače 55 konja Rotax sa lalovinom i lisom.
jako dobra. Je li to kao ovo što smo vidjeli u studiju? To je upravo ta Elisa, domaće proizvodnje, pa eto sad momentalno nemamo neki bolji. To je nigde, ja mislim da je nećemo kupovati. Što se ovo pokazuje izuzetno dobro. Ovdje ima utisak prosto nekog pikiranja ovako. Pa da, ovdje se sad ne vidi zemlje, inače bi se vidjelo kako to otprilike. Zma je inače živahna letilica. Se može da se okrene na malom prostoru, da se podigne praktično na 500-600 metara za nekoliko minuta vertikalno praktično. Onda može da se zaokrene na prostoru od 20 metara. Zgodan je za prikazivanje na aeromitizima, kad je stalno ispred očiju gledalaca i posmatrača. Malo pobegao je snimatelju. To je bila velika brzina. Velika brzina, sad se ovoga tu uhvatio, već je tamo negde daleko. Izašao je, kako mi to kažemo, iz šarfa, znači iz oštrine. Evo je ponovo nad glavama. Lepo gledate, ja sada prvi put gledam. Ovako od ozdo. Ovako od ozdo, da, uvijek se posmatrao od ozdo. Mi smo te ovako često gledali. Evo, čas je za naše gledalce. Moramo reći da je Zmaj i, kad se sa financijske materijalne strane tiče, najjeftinija je letilica, tako, koja se može napraviti, motorna letilica. Odnosno napraviti, je li tako? Da, pa jeste. Od motornih letilica, ja Pa mislim da... relativno je sad to jeftino sve. Znači, jedan Zmaj to košta od 15 do 25.000 maraka. Neki normalni, pa i do 70.000 maraka ekstremni modeli. Znači, nije ni to sad jeftino više. Aha, jel? Nekad je bilo, kada su nam plate bile veće. Ali u odnosu na cene nekih aviona i tako... U odnosu na cene aviona je to relativno jeftino. Ne može da se ovako priušti sebi zadovoljstvo da se kupi Zmaj. A rekao si, već ima ih oko 100-ak kod nas u Pa Jugoslaviji. ima, ljudi to kupuju iz dana u dan. Evo, svaki dan čujem za neki novi uvoz, za neku novu zmajara, za neko novo interesovanje za obuku. Tako, ne zgodan, baš upravo zato što može da se čuva i kući. Znači, nisi vezan ni za kakav hangar, ni za kakav aerodrom. Možeš kad završiš letenje, praktično ga spakuš na svoju prikolicu i odvezeš u svoju garažu i tamo ga servisiraš, kontroliš. Na svojoj livadi možeš da sletiš, imaš svoj aerodrom. Ja imam neki svoj aerodrom, vodovođe čak, se može koristiti svoj aerodrom. Znači, praktično sad iz dana u dan i niču novi aerodromi. Evo te ovdje. Nova letilišta, mala, privatna. Nije neko vreme baš za akrobacije, ali ponovit ćemo to po lepom vremenu. Ovako, ovo su... Evo, kažeš, ponovit ćemo to po lepom vremenu. Naravno, želimo ti mnogo lepih letova. U svakom slučaju, ovo je bilo jedan ovako interesantan let. Evo, preneli smo da se nadam deo bar atmosfere našim gledalcima, naročito ovim mlađima. Mene još svakako interesuje ovde gde ove rezultate, ovo je jedan malo ovako bolji let, jel da, koje smo sada vidjeli, gde se najbolji rezultati na svetu postižu? Koji su to neki ekstremni rezultati koji su u zmajarstvu? Ja ti si pomenuo malo pre i takmičenja nekad, znači se takmičite, jel? Takmičenja su takmičenja, znaš, ove neke ekstremne letove, oni se i ne beleže kao takmičarski. Dobro. Možda si mislio na neki specijalan prelet, recimo prelet preko Atlantika. Je li to moguće? To je moguće, to čovjek je preletao Francuz, ne znam mu ja ime, preletao je od Atlantske okeana. Kako može, otkud mu toliko goriva? Pa napravio je specijalnog Zmaja, namontirao njega velike rezervoare, neku svoju matematiku napravio da to može da preleti i preletao je. Svaka čast. Onda je čovjek preletao Himalaje. Visina na kojoj je se popeo je 7800 metara. Skoro 8000. Sa specijalnom opremom i tako dalje. Da, pa gore je hladno. Ali eto, to su neki ekstremni rekordi. Znači, ovi drugi rekordi koji se postižu na takmičenju su sportski rekordi. A u čemu se u stvari takmičite vi u sportskim? Pa mi se takmičimo u preciznom sletanju na cilj, onda u nekim maršrutnim letenjima. Imamo više tih disciplina takmičarskih, pa se one objedinjuju i na kraju svode rezultati da bi se... Jeste takmičite i u druženju? Takmičimo se i u druženju, najviše u druženju. I koliko vas ima u vašem klubu, u Pegazu? Pa Pegaz ima sada oko 50 članova. Znači imamo tu i one koji nisu piloti, koji će biti piloti, imamo stare pilote. Pegaz je jedan, po meni, od većih klubova u Jugoslaviji za sada. Blizu je Beograda, a Beograd nema klub. Beograda i Novog Sada, tačno pola puta. Tačno da bame. Doduše i Novi Sad ima Zmajara ovde i tu postoji klub da bame Zmajara.
A ovde, o ovom pazovačkom klubu se više i pre priključio Beograđani mi je bliži. Za sada Beograd nema ništa. Lisić i Jarak su kopirali piloti sportskih aviona, tamo jednostavno ne dozvoljavaju da letimo, nemamo šanse da probijemo tu barijeru. Ako neko hoće da upozna jednog kinomatera, jednog zmajarskog profesionalca i sve njegove drugare tamo može da dođe u Staru Pazovu, gde da se javi, na koji telefon? Pa može da se javi na naš telefon i u Beogradu na 775-116. I vi ćete ga primiti i pokazati mu šta je to i kako se postaje zmajar. I kako se postaje zmajar. Tako je. Bane, ja sad šta da ti kaže, hvala ti. Ja se nadam da ovo što smo danas ovde prikazali, što smo ispričali, da će se svideti i zainteresovati naše, pogotovo mlade gledaoce. Meni je bilo drago. Mojoj ekipi i meni bilo izuzetno drago što smo bili vaši gosti i drago mi je što si bio i gost ovde u studiju. Hvala ti još jedan. Hvala i tebi. A vama doviđenja do naredne emisije.